Iz Kragujevca na scenu stupa 19-godišnja Mina Tucaković. Prvi put je kod nas ovde na sceni. Spremila je dve pesme kao i svi. Prva, da Bog da propao, Milica Pavlović. Pored mene je Minin tata. Dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. Kako ste? Dobro. Imate tremu? Pa ne. Malo? Malo, ali ne. Nije mi prvi put. Tako da. Mina iz muzičke porodice? Da. Vi ste muzičar? Da. Šef orkestra? Da, šef Narodnog orkestra, Kragujevac koncert i šef Flex Benda. I Flex Benda? Da. Da vidimo šta će Jerko uzelo odlacao. Lak plen sam bila, telo što te pali. Kao ratnik služim se s njim, tebe da pokosim. Lezit ću premalo, ja ću sve da radim. Da ti ovu poslednju noć ludilom zasladim. Da te kunem sitno je to, da te srušim bitno je to. Proklet bio taj koji te je stvorio. Što se bola penje na sto, što sam kao more dno. Izgleda se uplašila mnogo. Jednu hoklicu da mi daju tu pored da budem bliža malo. Pa šta sad ovo bi? Zašto ovako kratko, a tako lepa devojka? Pripremila se, ali izgleda nedovoljno. Mina Tucaković, Tucaković iz Kragujevca, 19 godina. Hvala. Da, evo ni tu prvu pesmu. Ništa. Ali, izvinjavam se, Sanja, ajmo mi do backstage-a. Koliko vidim tamo, Vojo, tu je tata, jel' tako? Jeste, tata je zatečen. I šta tata radi? Mislim, to je interesantno sad. Ja se bavim muzikom. Šta svirate? Profesionalno, harmoniku, klavijature. A vi ste šef orkestra, dakle ste mi? Flex Band, to je moj band, i vodim Veliki narodni orkestar Kragujevac koncert. Aha. Da, pa baš zbog toga sam i, pošto sam ja to znao, ja sam vas i uključio ovde da kažete da svi čuju. A nekako niste pripremili čerku baš kako je trebalo. Ili šta se tu desilo po vama? Pa, po meni, normalno, prvo treba bolje da se spremi, zatim iskustvo, ona nije pevala. Mina je išla kod profesora, ja sam radio koliko sam... Mogao, imao sam dosta obaveza ove godine, koncerte, nastupe sa bendom, nastupamo svuda. Po celom regionu, to kolege znaju. Pa Flex je poznati orkestar, mislim. Pa da, radili smo i koncerte Snežu Đurišić, Miroslava Ilića, sad u sredu festival Dragiša Nedović. Ne, to je bilo pre dva meseca, nego što niste spremili čerku. Da, dobro, ajde idemo ovde da vidimo šta ima se kaže. Evo, Snežana neka kaže. Zaista ovako vizualno nije ovo bilo dobro. Onako blago rečeno nije bilo dobro. Nisi se spremila. Ja negde mislim da možda i ne bi trebalo da se baviš pevanjem, ali nikad se ne zna. Možda neki uporan rad nam duže i donese neke bolje rezultate. A zašto? 19 godina ima, tek sad je... Mislim, pa, ja bi sada pitao, čula da ona vremena. Može da dobro da peva. Ja bi sada Mariju pitao, ali neću, zato što da te poštedim, znaš. Pa neka kaže, recimo, Ceca će biti malo blaža. Pa problem je, mislim, svi smo čuli, zato su i ovi tasteri tu, uopšte nisi bila intonativno tačna. Od samog ulaska pesme, pa sve do momenta dok se nije čuo zvuk za panik, nije to dušo bilo dobro. Čuje se taj amaterizam, čuje se da sad spremna, nespremna, ja u to neću da ulazim, ja to ne znam, ali generalno potrudi se, pa sledeće godine mlada si, radi na svom vokalu, svako ima priliku za novu šansu, pa tako i ti. Znači, uporan rad, ali sa nekim ko zna da peva i ko će moći da te koriguje. Tata ima orkestar, pomalo s njima nastupaj, pa peva i mislim... Pa da, ali mora... Jesi li se uplašila, ili imaš trem? Pa imam... Da, ja se pevanjem bavim iz hobija i dalje nisam krenula da pevam i da radim. Ali planiram da napredujem i da radim na sebi i dalje verujem u sebe. Pa i trebaš. Tako da vidjet ćemo se neke naredne godine. Tako je, napravo za Minu. E, to je to. Obavezno, evo, i mi da ti javno kažemo da te očekujemo. Naravno. A ti nas ubedi da će to sve biti istina. Hvala vam lepo. Hvala mnogo, sve najbolje i ponesi mikrofon sa sobom i navikni se na taj mikrofon.
pristajeti, ali mora da se radi. Da vidimo ko je to spreman večeras, ko je mnogo radio, ko je željen dokazivanja i ko je željen da nauči još više u Zvezdama Granda.